Pošto je demokratska stranka od mene tražila da se izjasnimo zašto ne prihvatamo i šta je sporno, to isto je zatražila i Srpska napredna stranka zašto ne prihvatam da budem premijer. Priznaćete da je teže objasniti zašto ne prihvatam da budem premijer. I ako sam ja učestvovao na izborima, kandidujući se za premijera i za predsednika kasnije kad su raspisani izbori, onda kako ja mogu sada da objasnim da ipak ne bih sada da preuzmem tu funkciju? Ja bih bio neodgovoran i neozbiljan političar. Sporna je politička pozicija naše koalicije. Hoće li voditi vladu ili će biti u nečijoj vladi? Ja ne znam, jeste iznenađeni što je to sporno? To prvi put čujete? Jer to oni možda prvi put čuju? Pa ne, o tome pričamo od samog početka. Zato nemojmo sada da ispadne da se mi nismo složili oko broja ministarskih mesta ili oko zahteva za programom ili... I od demokratske stranke ste tražili da vodite vladu? Ne, zato što smatram da to nije... Smatrali smo da to ne bi bilo korektno prema Borisu Tadiću.